Mi smo upravo sve vreme ovog komunizma i socijalizma imali sistem koji je unižavao Srbiju, sistem koji je protežirao one najgore, i danas mislim da nije mnogo bolje i mi moramo kao Pokret obnove Kraljevine Srbije uraditi sve kako bi promenili sistem. Mi zagovaramo isto tako i nacionalno pomirenje, jer ljudi mora da znaju da u vreme Drugog rata imali smo pogubni bratoubilački rat, imali smo građanski rat, a u građanskom ratu nema pobednika. Ali u isto vreme smo imali dva antifašistička pokreta i oni jednostavno su držali tu čast Srbije da u toj porobljenoj Evropi nije bilo fašista. I svako ko danas pokušava da u Srbiju ugura priču o fašistima, on radi protiv nas, jer Srbija ne da nije imala fašista, nego je bila i najveći gubitnik, kad to kažem mislim u datim žrtvama u toku Drugog svjetskog rata. Mi imamo zaista veliki zadatak iz Pokreta obnove Kraljevine Srbije, da s jedne strane nešto što je utišano, nešto što je sakriveno od mladosti, a to je ta svetla tradicija i naše dinastije, jer da podsjetim, Srbija je bila jaka, Srbija je bila svoja, jedino kad je bila kraljevina. Mi hoćemo zaista da vratimo Srbiju, dobit ćemo i veće poštovanje čitavog sveta, dobit ćemo jedan novi sistem gde će vredni, pametni, mladi, umni biti na čelu svih nekih rukovodećih mesta, i da ne dužim, bit će sve drugačije i to dijametralno drugačije nego što je danas. Mi zaista idemo tim putem. Mislim da već na narednim izborima otvorit će se jedna pukotina gde ćemo ući u Skupštinu i tek kad narod vidi kakvi ljudi predstavljaju ovu stranku, kakvi ljudi zagovaraju promenu sistema, bit će im jasno da mi mora da se vratimo toj svetloj srpskoj tradiciji, i to je nešto što je ključ rešenja ovog našeg velikog problema. Da ne bi dužio mnogo, a opet drago mi je što mnoge ljude vidim i koje sam sretao i pre 20 i 30 godina, želim zaista jednu sreću svima vama. Želim da vam kažem jedno divljenje, jer vi niste se pomerili od svog razmišljanja i od svoje želje da Srbiju učinite kvalitetnom, dobrom i boljom. Mnogi su varali, mnogi su se okretali, mnogi su prodavali, ali je sreća da ima puno ljudi još koji su spremni da do kraja istraju kako bi Srbija bila velika, kako bi bila prava, kako bi bila kraljevina. Živeli, svako dobro vam. Draga braći i sestre, pomoz Bog. Mi Srbi smo kroz celu našu istoriju pokazali da smo državotvoran narod, da znamo kako da se borimo za slobodu, za otadžbinu, za nacionalno ujedinjenje. Kroz ceo 20. vek, ali bukvalno kroz ceo 20. vek, kroz vek velikih tragedija i velikih pobeda našeg naroda, mi smo znali da pokažemo kako se bori za tu slobodu. Pre 80 godina ovaj čovjek ovde je znao to. On je, i zato smo mi danas ovde, tada pokrenuo prvi pokret otpora u okupiranoj Evropi. To je bio prvi antifašista u okupiranoj Evropi. I danas je bitno da se zna da i dalje postoji ta ideja, ideja slobode, ideja budućnosti ove zemlje. Upravo zbog toga smo mi sa našim prijateljima, sa vama iz POKS-a, napravili koaliciju Nacionalno-demokratsku alternativu, nadu, da bismo vratili nadu i našem narodu da ova država može da bude slobodna, demokratska, da baštini one prave tradicionalne vrednosti i porodice i nacije i države i svega ostalog. I mi se nadamo i mi smo sigurni da ćemo svi zajedno da uspemo na tom putu, da ćemo ući u parlament i da ćemo pokazati svima u Srbiji šta je prava Srbija,
gde je prava Srbija i kojim putem ona treba da ide. Srbija sutra sa nama, sa vama svima, treba da bude mnogo bolja država nego što je danas. Želim vam sve najbolje, živela Srbija. Pomaže Bog, Hristos Vaskrse. Prvo želim da se zahvalim našim prijateljima iz DSS-a koji su danas ovde sa nama, koji su više od našeg koalicionog partnera, jer smo za vrlo kratko vreme, ako mogu tako da kažem, a to je vrlo teško u politici, naišli na ljude sa kojima može da se sarađuje, sa kojima može da se napravi dogovor i sa ljudima koji drže do reči. To je retkost u politici danas. Hvala svima vama koji ste danas ovde, koji ste došli da obeležimo ovaj dan, evo 80 godina, ali nažalost 80 godina koji nisu promenili ništa. Kaže se, jedan pametan čovjek je rekao, kada ovde stanete, onda govorite iz srca. Nema pisanih govora, nema nešto što ste pripremali ranije. Kada sam bio dete, majka je dolazila ovde još dok i put nije bio napravljen. I rekla mi je, sine, sada sam mirna, jedno mesec dana sam dušu nahranila. Tako sam se ja osjećao pre 25 godina kada sam prvi put došao ovde. I svaki put kada dođem ovde, znam da sam među svojima i znam da mi je duša puna i da sam srećan, ali ovaj put znam i nešto više, a to je da smo sve bliže ne samo jačanju, nego i pobedi i političkoj i svakoj drugoj, koji ćemo pokazati već na ovim izborima. Pored ovog spomenika i ovoga čoveka možemo svašta pričati. Toliko toga nas je ovaj čovek zadužio da bi mogli danima o njemu da govorimo. Ali puno toga je već rečeno i od dvoje, a i svi mi ovde koji smo jako dobro to znamo. Nažalost, još uvek u udžbenicima nema ono što treba da bude. Još uvek nema filmova koji će pokazati zašto smo se borili, zašto su naši preci ginuli i zašto smo imali bratoubilački rat protiv ljudi kojima je Srbija bila iznad svega i koji su, nažalost, do dana današnjeg građani drugog reda. Jedna ključna, pošto naravno govor nisam pripremao dolazeći ovde, slušajući prvog govornika Dragišu, podstakao me je svojim završnim rečima na jednu stvar i samo ću o tome govoriti. Ko neće brata za brata, taj će imati tuđina za gospodara. Upravo je tako. Upravo je tako. Jedinstvo, braćo moja. Gledajte na svakom koraku, praštajte. Moramo jedinstveni biti, mora nas biti više. Oprostimo onima koji su nas ove 4 godine saplitali na mnoge. Ja govorim o onima koji su se predstavljali monarhistima. Neki od njih su to radili iz neznanja, neki nam nisu verovali, ali za 4 godine smo se više borili sa onima koji treba da budu s nama na ovoj strani, nego nažalost sa onima od kojih se vekovima razlikujemo. Došlo je vreme da zbijemo redove, da budemo zajedno, da jedinstvo bude to koje će biti ključna tačka ne samo našeg programa, nego i naše borbe. I videli ste na prošlim izborima šta su nam sve spočitavali. Vučić će nam učiniti ovo, Vučić će ono, Vučićevi ljudi. I dan danas to rade. I jedni i drugi. I oni koji se predstavljaju pravom opozicijom, a imali su 12 godina vremena da pokažu ko su i šta su, a i ovi sada koji su na vlasti već dugi niz godina. Sve njih veže jedno, a to je komunizam. Komunizam. Još uvek Srbijom vladaju komunistički sinovi. Njihovi ljudi su najbogatiji u Srbiji. Zato nas i nema u medijima. Da li ste videli mene ili nekog od nas na Pinku? Naravno da nema.
To je možda i najbolji dokaz koliko smo Vučićevi ljudi. Na Happy-u takođe. Nažalost, ni na drugim, nažalost i na drugim televizijama. Ali nateraćemo ih svojim radom, svojom voljom, svojim poštenim i čestitim radom i odnosom prema ljudima, jer kako se mi odnosimo jedni prema drugima, tako ćemo se jednog dana odnositi prema svim građanima u Srbiji. I zato na svakom koraku moramo pokazati ko smo, šta smo i da smo vredni naših predaka koji su učinili sve da Srbija ne izgleda kako izgleda danas. Tako je. Ja znam, braćo moja, da i danas ima nepoverenja prema nama. Ali više nikome ništa nećemo dokazivati. Jako dobro znam i nikome više neću dozvoliti da kaže da je veći Srbin ili monarhista od mene ili ljudi koji su sa mnom. Mi smo ti koji su potiču iz monarhističkih porodica, čiji očevi, dedovi nikada nisu bili članovi komunističke partije. Bez obzira odakle dolazimo, da li je to Subotica ili je Leskovac, u srcu nosimo jedno, nosimo krunu i nikada je izneveriti nećemo. Želim vam današnji dan da provedemo svi lepo, da se družimo, da budemo zajedno i da tu energiju prenesemo svako u svoje mesto odakle će se, gde će se vratiti. Ali ne samo energiju, već moramo da radimo. Nećemo pobediti ako budemo sedeli kući za laptopovima na Facebooku i Twitteru. Moramo da radimo. To je naša odlika, tako su naši preci radili. Hrabro su radili, hrabro su bili među narodom, štiteći svoj narod. Mi danas štitimo narod tako što ga prosvećujemo. Moramo da pričamo ono što još uvek mnogi ljudi ne znaju. Samo tako ćemo doći ne do istine i do pravde, već i do pobede. Hvala vam svima još jednom, posebno našim gostima iz DSS-a. S verom u Boga, za kralja i otadžbinu, daće Bog, nećemo čekati puno. Živjeli!